Ej, zdravo, zdravo, zdravo. Evo, tu smo, Fići i ja, da. Ma da, oko Slagovac, to sve ima, ne moraš ništa to da mu šalješ. Ma jok, ne mora poklon njemu uopšte. Ma jok, tražio Lego kockice, to pola kataloga, a? Pola kataloga Lego kockice si tražio. Maš. Pa možeš, kaže, malo da smanjiš. Može trećina. Može dva poklona. Najbitnija stvar u zimskim, ovim idiličnim noćima, prazničnim pogotovo, da ostane u zdravom telu zdrav duh. Za zdravo telo sam zadužen ja, a za zdrav duh moj prijatelj, ovaj, kako se zove? Filip Bez, ti! Ajde, molim te, daj ovo se prvo zagrevanje, prvo malo, ajde. Filip Petrović, idemo. Pa se zagrevaš sa mnom, čoveče. Pa ne mogu, pošto sam se već zagrevao, jel se? Koliko si se zagrevao, ha? Mnogo više. A jesi radio stezanje? Jesam. Jesi, stvarno. Dobro, da li može za te da se kaže da si duhom onako razigran, mlad? Ha? Ne. Može, a? Ja znam, ali ponekad sam tužan, zato što sam nervozan ovaj put. Što, Fići, šta tebe može da rastuži tako, čoveče? Drug mi je rekao da sam ludak i kreten koji nema mišljenja. A ja sam mi rekao da nisam... Fićo, ili izmišljaš nešto? Ne. Pazi, lagalica se javlja. Opet se javlja. Izmišljam si neku priču da bi bio ti kao tužan, a ti si u stvari najsrećniji čovjek na svetu. Dečak koji je sklon izmišljenju priča i sklon je da uvek pravi raznorazne vratolomije, je li to? Da. Pa šta ti je, čoveče, ej? Nisam ja čovek sa kretenom u svom domu. Mislim, ja to ne rekao, čoveče, ti si to izmislio. Daj, molim te, sedi da rešim ove situacije. Daj, molim te. Da li si ti izmislio ovu priču? Luka mi je to sve rekao i lagao me je da bi mi poklonio neki poklon i stavio petardu. Ček. Op, evo opet lagalica. Fićo. Imam +4 godine. To mi je najbitnije. Ajde krenemo odatle. Da li čovjek koji ima +4 godine može da ima simpatiju ili dve? Imam simpatiju, zove se Anika. Idemo na lepše teme, čoveč. Odmah ti se osmeh vraća na lice, ti se smeješ, misliš o blistavoj budućnosti, o vašoj svadbi, poklonima naravno koji vam pripadaju, odnos svadba uloženo vraćeno, 1:4, postoji blaga zarada, ne moraš trajiti 3 meseca, idete na medni mesec. Da. Šta? Da džuskam. Da džuskaš na svadbi? Da. Što je omiljeno, čoveče, obožavam to isto. Je znaš da igraš kolce? Ne. A koju vrstu igre znaš? Volim da se igram sa slagovima svojim dobijem. Ajde, molim te, to mi ispričaj. U kutijama i mogu da ih dobijem sa pištoljom, u kesici. Dobro. I nigde više. Plus ima raznih igračaka kod mene, kod kuće. Čekaj, nemoj samo da mi kažeš da skupljaš autiće. Skupljam i slagove i autiće za mene. Koliko možda imaš autiće kod kuće? Mnogo. A imaš 100 komada? Ne, trebaš da dođeš kod mene pa da vidiš. Kako da dođem, nisi me ni pozvao. Pa zovem te sad. Kako? Sad me zoveš? Da, nisam ja mamut, pa da nemam usta. Ma, nisam ti ja to ni rekao. Čekaj, čoveče, da vidim šta ima za klopu. Prvo, da li da dolazim ili ne? Kad miš da dođem, za novu godinu ili ovako ovaj naš fazon, ovo malo praznično atmosfera budući? Možeš i za novu godinu. Aj, dobro, šta? God želiš. Šta ima za klopu? Ima ruska salata. Ne, ti dođi pa vidi. Ma da, jel ima sarma? Spremit ću ti. Ajde, šta voliš da spremaš ti obično, izvini? Znaš da napriš pljeskavicu? Ne, znam. Ha? Da napravim ništa.
umem da samo uradim ovo sa slagovima, da nađem nekog divljeg puža kad idemo u šumu i nekad smo išli kad sam bio beba, ali više ne. Jel vučeš ti možda prase za rep, čoveče, kada ješ kod baba i dede na poljoprivredno gazdinstvo? Baba i deda su kod mene u dvorištu. A drugi baba i deda? Baba i deda? Pa deda i deda kupuje hranu! Uuu, dobro! A gde živi prase? Pa na farmi, bajda. Pa si bio da vidiš prase, ili nekad ti vučeš prase za rep? Pa išao sam u Kovačevac, tu ima prasića i vuka sam ga. Koliko? Jel težak? Ne, bio je beba još. Otkud znam koliko je beba ima kod krmačeva od prasića? Imao je 1 kilo. 1 kilo? Da, jedan. Znači, mali su bili. Ali ima tamo kokošaka, kokošaka. Ima. Šta daje kokoška? Pa jaje, da ne znaš. Ne znam, volim da mi se kaže više puta, takav sam čovek. I ako ne znaš, lopovi kradu. Neka si mi rekao, zapisat ću to. Jel imaju maske neke na licu? Pa naravno da imaju, ali ne znam kako izgledaju. Zato što imaju maske i prekrivaju se. Da, crne maske i ovde imaju nešto crno na ustima. Vratimo se u Kovačevac, da vidimo ko daje mleko. Pa krava! A može da da koza mleko? Može, ali samo divlje mleko. Divlje mleko? Da. Gde ideš ti, u neki vrtić? Da. A nisam kao moj brat, pa da idem u školu. Koji brat, ovaj stariji od 11 godina? Moj brat, ne znam koliko ima godina, ali zove se Luka i plus imam sestru koja ide sa mnom u vrtić i zove se Katarina. Nema problema nikakvih, Fićo, samo moram nešto da ti kažem. U ovom trenutku ti sad moraš da znaš. Da li ti napadaš nekad starijeg brata i preteruješ nekad, započeđeš prvi kavgu ili ti trpice... Pa da! Zašto? Zato što me on čačka i dira i plus mi je ovo uradio. Ko je radio? Ši. Ko je? Ovo je Luka? Da! Šta je s tim čovekom? On je ratoboran i plus je mnogo jači. Moramo da se organizujemo. Ja sam mnogo jači, ali pa ne jede mnogo više da bi bio mnogo jak. Tu jesi upravo. Pojačaj malo hranu. Mada, da li si ti čuo da postoji izreka lepa reč za gvozdena vrata otvara? Deda Mraz. On ide kroz dimnjak i ljudi idu ti u posetu i nekad i oni ti otvore vrata. Aha. Dobro, šta bi ti morali volio da budeš kad porasteš? Policajac. Co, policajac? Pa da hapsim te lopove koji mi kradu slagove. Ej, zdravo, zdravo, zdravo. Evo, tu smo, Fiće, ja, da. Ma da, oko slagova to sve ima, ne moraš ništa to da mu šalješ. Ma jok, ne mora poklon njemu uopšte. Ma jok, tražio Lego kockice, to pola kataloga, a? Pola kataloga Lego kockica si tražio. Može. Pa možeš, kaže, malo da smanjiš. Može trećina. Može 2 poklona. Čekaj, samo malo, ajde sad. Ko je? Pa može gormiti slagovi i... Daj slagove, gormite, koliko ima, šta je ostalo, sve je tamo na lageru, skidaj, pa ajde, vidjet ćemo kako će. Kako su irvaci? Kašlju, a? A šta dajem s Fićom? On ti u Mladenovcu. A ja da mu dam poklon. Ne! Pa nije se smeo, zato što je ozbiljne teme, imao nešto na početku sa Lazarom, nemam pojma. Da se smeje malo. Smej se, ali da se čuje. Ne čuješ, a? Ne čuje. Evo ga. Ajde, zdravo, ajde. Daću mu jedan poklon, baže, ajde, zdravo. E, dobro.
prošli smo bolje nego što smo se nadali. Znaš šta mi je rekao? Kaže, ostavio sam ti ja, kaže, kesu tu. Evo je, evo, to je ta, garant je ova. Može ovo, Fićo? Može. Ajde, izvoli. Pozdravi mi Mladenovac puno. Okej. I ako slučajno nešto bude da je problem sa Deda Mrazom, zovi. Važi. Da ga zovne, može. Šta ima? Da vidim. Kako da vidiš kad žmuriš? Okej. Jesi zadovoljan? Ne mogu ja da izvučem, pa mala mi je tanka ruka. Pa što si bacio poklon, taman sam ti poklonio, čoveče. Pa ne mogu, zato što sam mali, pa moja ruka je kratka, pa ne mogu. Vidiš do koliko je. Ne mogu da izvučem nešto. Pa ne mora da izvlačiš, čoveče, ponesi kesu, Mladenovcu otvori, hoćeš? Uz put, a? Ne. Ajde, ostavi mi malo šal. Ne otvaraj sad ovde. Neću sad. Pa vidim da čačkaš. Ne mogu da uzmem. Šta ima? Pa ov... Ha? Pa uzet ću je. Ovo... Dobro, čekaj, nemoj tu da stavljaš, čoveče. Ma kreći za Mladenovac, ode ti prevoz. Ajde, ponesi kesu. Evo ti mašna. Ajde da te stavim, da te malo sredim za put. Ajde, ovako, malo da ne nazebeš, ovo nek bude dekoracija. Evo ti, jesi ponao to? U, što je dobra ova, e. Ajde, ajde, ajde. Evo pa, prazni sad tu. Idemo, ajde zdravo. Zdravo. Moram nešto da vam ispričam. Par nekih drugara se javilo telefonom da su počeli zajedno da gledaju lagalicu. Pa pazite, ova naša lagalica je postala opšte prihvaćena u društvu. Zato skupite se sutra pored, naravno, malih ekrana, izuzmite svoja mesta i uživajte u ovoj divnoj, toploj, plemenitoj emisiji koja se zove... Kako? Pa lagalica, naravno. Lagi, lagi, vidimo se sutra. Sponzor emisije Dexico Kids.